Dobro veče. Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koju su mnogi proteklih dana pitali, jel vas ukidaju? Hoće li biti sledeće sezone? I ono najvažnije, ajde s vama, a šta će sad biti s tebe čorbom? Možda je ova televizija promenila vlasnika, ali ova emisija neće menjati koncepciju. Nastavljamo dakle, kao i do sada, beskompromisno o svima. O stipendisti Katarske ambasade Vuku Jeremiću. O čačanskom sileđi koji bije žene, žene si našo, sram te. Boško Obradoviću. O onom geniju što se grči po hotelskim sobama u Beču, kako zvaš onaj. Jankoviću. O mafijaško-tajkunskoj hobotnici Đilasu i Šolaku. Dobrodošli u 24 kafe sa Đukom.